Dobrodošli svi u moj novi video. Pre nekoliko dana sam krenula u predškolsko i tamo sam dobila pun drugara, mnogo mi se sviđa, a mislim da danas imamo nešto posebno. Wow, pogledajte! Znači, pravit ćemo ovo za naš novi video. Šta je to, Ema? Pa neki jednolog je nacrtan, ovdje nacrtan i šljokice neke. To je hvatač sunca i njega stavljamo na prozor, ali prvo moramo da ga napravimo. Da, da. I mislim da se to peče, jer ćeš ti da koristiš tu tvoju kuhinjicu da to ispečeš? Da, da, evo ovdje nacrtamo da se peče. I evo ga. Može i ovako da ga napravimo, možemo i nekako. Znači, prvo poređamo kuglice, pa ih ispečemo. Da. I onda zlepimo na prozor. Da, da. Pa... Izvadi tvoju tepsicu i da krenemo da slažemo. Evo je. Crvene boje je. Moje omljene boje, ali ne znam. Ekipa, napokon smo otvorili ovu kuticu, predivna je. Evo, vidite. Aha, ja sve treba da izvadim. Evo, prvo ćemo staviti ovo ovdje. To nam treba da se ne zalepi na tepsicu tvoju, a? Da bi mogla i sljedeći put neki ručak da pravim. Dobro. Super. Hoćeš sad da vam pokažeš šta ima u toj... Pokazat ću vam šta imamo u kestici. Sad ćemo da im ovdje imamo neki papirčić. To je uputstvo. Daj to meni. Evo. Wow, evo ga naš jednorog. Gledaj, joj. Stavi ga na tepsicu. Mama, baš se dobro ne vidi. Pa vidit će se kad ga budeš popunjala. Da, da. I sad imamo... Još ne. Ko je to došao? Da vidimo šta sve tu imamo, kakve perlice. Ajde, dođi, sedi pored cikice. Jel su ove ljubičaste? Da. Ima ove ljubičaste, kao neki rezanci, kao neka ljubičasta supica. To su perlice, Ema. Da. Znam, vidi. I koje sve boje imamo? Perlice? Imamo. Čekaj, to ćemo poslati sa perlicama. Imamo plavu. Imamo ovo žutu, pa plavu. Pa ljubičastu. I rozu. I sad možemo da krenemo. Da popunjavamo jednoroga. Džinin omiljeni crtani je moj mali poni. To je da zakačimo na prozor. To ti ne treba sad. Mamali poni. I sad možemo da krenemo da punjavamo jednoroga. Da, da. Ja hoću prvo da mogu. Da ga vidimo. Jao, što je lepo ovaj jednorog. I šta sad treba da uradimo? Rernu. Ili da ga ispečemo? Ispečemo. Stavljaj u rernu, idemo. I pali. A ko je? Gde se pali za dole? Pa ne znam gde se pali, to vas dve znate. Možda ovde. Eto, uključeno je. I sad čekamo. I pravili su sjajnu žuru. Ekipa,
pa mislim da se ovo već jednom skuvalo. Sad ćemo vidjeti. Ne možemo da ga vidimo od veđine. Jao, što je lep. Hoćemo da ga ostavimo da se ohladi. Meni više nije hladan. Mislim, onako pomalko. Stavi ga da se ohladi. Mama, je vruće! Vruće? Da. Stavit ćemo ga ovde, možete sad da ga vidite. A dok se to hladimo, gledat ćemo ko je pobedio za nagradnu igru. Hoćeš da zatvoriš tu rernicu, Đina se muči. Da, baš je teško. Sada ćemo izvući pobednika za nagradnu igru. Mi smo imena svih učesnika napisali na papirićima i stavili ga u abraka zmaj. I sada će Ema da izvuče srećnog dobitnika. Šta je ovo? Neki veliki, ogromni. Pa svi su veliki. Hajde, da vidimo ko je dobitnik Emine prve nagradne igre. Hoćeš da otvoriš? Šta je to? Ko je to? Čekaj. Jucika 24. Ko je Jucika? Pa ne znam ko je. Javit će nam se na Instagramu i da nam ostavi adresu za slanje, a mi joj čestitamo. Da. Kako se kaže, hvala što si se subscribe-ovala na naš YouTube kanal i što si share-ovala naš video. Da. A sad da probamo da odvojimo ovog jednoruga. Ajde doći. Da li se ohladio? Ja se ohladio. Jedna sam ga skinula. Hoćeš da mi ga pokažeš sad? Ava. Ovde se vidi bolje. To je lepše. Wow, kako je lep. Ovde je mnogo lepše nazad. Prelepo je. A da li se ovo ovako odvaja? Ne. Pokaži ga ceo sad. Mama, se sviđa? Da, prelep je. Mali pani, mali pani. Se sviđa, Điđo jednorog? Da. Meni je prelep. Mama, možemo li da ga skinemo? Ne, ne skida se, to je sad tako ukras i stavimo ga negde. Nisam mislila da negde. Svaki put možemo da radimo, ali nemamo oblika. Ne. I možda mi se zakupimo nekoliko i onda za decu i onda... O, mama. Pa ti si nešto pogrešila, ove zvezdice treba da su žute. Pa nisu hteli da upadnu biserčići. Gde su zvezdice? Šta, mili? Gde su ono? Gde su ono da smo kuvali? Pa evo ga. Eto ga. Da smo kuvali. I mi te sad možemo da zalepimo na prozoru da Eminu zalepi? Sobu. Pokazam. Eto što je Emina, ne može da kažem ja ću. Ako ne svide video, lajkite ga. Subscribe se na naš YouTube kanal na klinite zvonce za notifikaciju. A mi se družimo na filmskoj. Ćao ekipa!